Stani, pazi Vepar, ena ga. Абе, Вепър, стvarno jebote Bog. Čekaj, stani da vidimo, kude će. Ena ga ispred kola. Meci, vadi pušku. On nema pušku, da. A, jebem te usta, gledaj koje propuštaš. Pa kad smo pošli u ribe. Pa da li si normalan, be, bez pušku da ideš, be? Čuti, da vidimo. Izađi iz kola da viš. Čekaj, be, pazi, evo, može opasno. Ajde, udari ga s kola. Znači, iskršimo kola sve. Gic. Neko gleda. A jebem ti. Meci, be, kako pušku zabrao, jebem te usta. Ba kude. Ga trči oko nas. Zovi štuku nekoga dođe. Pa kude on će pobegne već od idnu. Nema ništa, čega da vidimo još malo da si. Ga trči oko kola. Abi, izađi napolje, be. Gle, ne plaši se. Izađi. Kude je kišobran? Stegi iza, uzmi ga. Daj mi ga. Kad će dođem, evo ga. Evo ti kišobran, meci. Daj. Zatani taj radio, be. Neka ga, ajde. Evo ti kišobran, uzmi ga. Daj. Dođi. Gic. Dođi. Abi, što ne bega? Evo ga, dođi. Udari ga kišobran. Neću. Dođi. Da ga ide. Dođi. Gle. Miluj ga malo. Miran, gle. Češa se. A priđi mu jebem te. Lepo. Ave, trči po nas, gle. Gle ga ide po nas čoveč. Ovo je čuvan. Ovo nije normalno. Šta je ovo? Strašno. Ave, stani, da utvornemo gepik. Ma evo, ajde, idemo. Ajde. Čeči. Ne seri. Stani, pazi Vepar, ena ga. Ave, Vepar, stvarno jebote Bog. Čekaj, stani da vidimo, kude će.